Slikom dana vodimo vas na Kefaloniju u grad Argostoli, gde je na originalan i pa intiman način odata počast slavnom grčkom kompozitoru Mikisu Teodorakisu, koji je umro ove nedelje u 96. godini. O njemu za prvu govori počasni konzul Srbije na Kefaloniji, Viktor Uhotas, a Teodorakisove poznate pesme je u glavnoj ulici Argostolija odsvirao lokalni orkestar. Još uvek se sećam, 26. aprila 1990. godine, kada je imao koncert u Sindagmu Latini, kada je govorio: braćo Srbi, držite se, mi smo uz nas. Svi Grci navijamo za Srbiju. Večeras naša pesma navijače sirene koje plaću. Držite se Srbije. To je bio legenda Mikis Teodorakis.